Dobar dan, dobri ljudi, gde ste, kako ste, šta radite? Dugo vam skidanje kape, ali moram vam reći da kad si ćelavi ortak, ako to niste probali u životu, dosta duva promaja, zimi i svaki milimetar kose ti dosta znači kad je u pitanju grejanje. Iako sam ja ćelavi ortak, danas ćemo da se bavimo knjigama. Za vas sam izdvojio 6 knjiga koje bi mogle mnogo da vas unaprede, da vam rašire vidike, da vam dignu svest i tako dalje u 22. godini ili u nekoj drugoj godini. I izdvojio sam 6 knjiga, kao i u ovom videu, to nisu iste knjige. Dakle, obavezno pogledajte i ovaj video u nekom trenutku jer je mnogima pomogao, mnogi su šerovali, pisali mi poruke, zahvaljivali se i tako dalje i tražili šta dalje, mnogo me mladih ljudi prati, ovo je za vas, ovo je za sve ostale. Ja se dosta ložim na to samounapređenje, na te knjige koje će da te unaprede, da te okrenu na neku drugu stranu, da ti ubace neki dobar ritual i tako dalje. I jedan dobar savjet je da od ovih knjiga ne očekujete da vam budu zanimljive, gotivne, korisne od korice do korice, nego da iz nje izvučete jednu, dve, tri rečenice. Ako iz svake knjige izvučeš toliko, i ako redovno čitaš, ti si bogat čovjek, ali u svakom slučaju te knjige koje kriju neku veliku tajnu ili neku veliku stvar u sebi, ja kapiram da nisu mnogo zanimljive, nego jednostavno ono, tu je braš, ono, kao ona pogača sa paricom. Izvučeš tu paricu, ubaciš u sebe i tako dalje. Hajmo da počnemo sa knjigama. Našu listu počinjem sa knjigom koja je ostavila najjači utisak na mene u prethodnoj godini, zove se Atomske navike, Atomic Habits. Pisao je gospodin James Clear, veliki car. Ono što mogu da vam kažem je da, to barem ja tako mislim, ti si u stvari tvoje navike. Zato što svaki naš dan ima onaj fiksni i onaj varijabilni deo. Ajde, varijabilni deo, to ti je ono, ideš vamo, tamo, menja se, krećeš se, srećeš ljude i to. Ali ovaj fiksni deo, šta radiš ujutro, šta radiš uveče, koji su ti mehanizmi ponašanja, kako jedeš, kako treniraš, šta radiš za sebe, to si u stvari ti. To je ona konstanta koja se dešava svakog dana. James Clear nam lepo objašnjava kako da uvedemo dobre navike, kako da eliminišemo loše, kako da složimo navike, kako da ih učinimo sebi dosta atraktivnim i gotivnim, kako da ih razumemo, kako da napredujemo u svemu tome. Tako da obavezno pročitajte Atomic Habits ako niste i ja mislim da će svako izvući više od jedne, dve, tri rečenice iz ove knjige. Ovo je baš dobra knjiga, barem po meni. I kad smo već kod tih navika, ako već niste provalili, 50 Unbroken Superhuman Challenge se baš odnosi na te navike. Ono što je zanimljivo je da sam ja ovu knjigu pročitao kad sam završavao challenge. Dakle, sve je bilo snimljeno, sve je bilo spremljeno i čitam ovo i potvrđuje mi mnogo toga, još mi otvara vidike. Tako da i jedno i drugo je dosta korisno, pa da iskoristim priliku da vam kažem da na superhuman.me, superhuman bez e, možete kupiti 50 Unbroken Superhuman Challenge. To je digitalni proizvod od 12 videa gdje vam ja objašnjavam sve te navike, rutine, rituale koje sam ja koristio pre svega deceniju i poprobao na sebi, složio, prilagodio i tako dalje. Objašnjavam kako vi da budete dobri u tome i kako da za 50 dana vedete progresivno neke te dobre stvari u svoj život. Već su stotine ljudi u tome, tako da mislim da svako može da koristi, barem da pogleda to, ako ne i da se odluči na to da prati sve to 50 dana. Topla preporuka. I kad smo već kod dobrih navika, moram da vam pokažem nešto na što sam ponosan. Moj lični notes. Znate da ja kao jednu od glavnih navika, najboljih navika, smatram pisanje. I vidite ovo, Superhuman notes zajedno sa olovčicom života, brate. Tako da, evo, na superhuman.me možete sebi kupiti i notes i onda jednostavno možete da zapišete šta imate od obaveza da ne bi zaboravili, da zapišete šta ste uradili, da znate da jeste, da znate kad ste, a i kreativa je stvar trenutka, jel tako? Tako da, taj trenutak kad smisliš nešto, bar treba da zapišeš da to stojiš tu negdje i da onda jednog dana nastane. Ako zaboraviš, samo taj trenutak ostaje negdje, a nemate ideje. Druga knjiga na našoj listi se odnosi na govor tela. Govor tela je po meni jedna jako važna stvar. 70% komunikacije u svetu se odvija neverbalno. Dakle, ok, to što mi izgovaramo i sve, ali mi nesvesno kapiramo čoveka, vidim šta govoriš, kroz to u stvari šta on radi svojim rukama, nogama, telom, pravi face, grimase i to. I ovo je jedan malo pandurski pristup. Dakle, čovek je bio bivši agent FBI-a i on priča o tome kako da znamo da su ljudi nervozni, kako da znamo da ljudi govori
govore istinu, da su dobro raspoloženi, loše raspoloženi prema nama, prema situaciji, da li nešto kriju i tako dalje. Ja mislim da svaka knjiga o govoru tela može nečemu da nas nauči, da ni jedna nije loša, ali jednostavno svaka ti otkriva neke nove vidike, neki nov pristup, ajde da kažem, čitanju govora tela, tako da Joe Navarro, Šta nam svako telo govori, strava knjiga, slobodno kupite, pročitajte, stavite na zid, lepe i boje, narandžasto, bela, vi kako to sad izgleda na zidu kad složiš ovako, strava, idemo dalje. Sljedeća knjiga, TED govori. Zašto mislim da je to važno, zašto mislim da je to dobro, ćete čuti posle toga šta su TED govori, mora da neko ne zna šta su. TED Talks je u suštini organizacija koja je naravno krenula iz Amerike i tamo se najviše odvija, a sada ide ispuda po svetu, Evropi, i neki najveći stručnjaci, mislioci, kreativci i tako dalje izlažu neke svoje ideje, pričaju neke svoje priče, dakle ono, bivši pokojni vlasnik Apple-a Steve Jobs, od njega pa do mog brata Ivana Miličevića iz Zagreba, dakle bio je taj TED Zagreb, TED Talk Zagreb, svi su oni pričali nešto strava i od svakog od njih može nešto lepo da se čuje, tako da nepresušni izvor razno raznih ideja i dobrih priča su TED govori, a ova knjiga je priručnik za tebe ili bilo koga drugog da budeš dobar govornik, da dobro izlažeš stvari, da naučiš ljude da te slušaju, da im budeš zanimljiv, zanimljiv čovjek, da znaš kako da pobediš tremu, da li ćeš da pričaš pred velikim auditorijumom, da li ćeš da pričaš pred kamerom za YouTube i tako dalje, ili ćeš samo da imaš malo bolje izlaganje i da onda kad izađeš pred pet kolega na nekom sastanku, da im udariš sečku sa nekom idejom. Ono, u svakom slučaju mislim da je strava i mislim da iz ove knjige svako može po nešto da iskoristi za sebe. Sljedeća knjiga svakome može biti veoma korisna i svako već ima ovu naviku, to je knjiga Zašto spavamo, a napisao je Matthew Walker. To je ovaj ovdje ortak, jako simpatičan, gostovao je na brdo podcasta kod Hubermana, u ostalom mog velikog favorita, napravio je samostalno dosta videa i on nam u suštini objašnjava zašto spavamo, kako imati što bolju higijenu sna, kako pobediti insomniju, zašto sanjamo, koje su to faze sna i šta nam one donose, zašto nam je spavanje potrebno da budemo zdravi, da dobro učimo, da dobro pamtimo, da dobro pričamo, da se dobro osjećamo i još mnogo toga. Vidite, debela knjiga, što kaže, svinje su debele, a knjige su opširne, ali ova debela knjiga ima dosta dobrog i primjenjivog znanja, lako se čita, pitka je onako i eto, što da ne, super stvar, meni jako dobro. Sljedeću knjigu želim malo da hvalim i da je malo objasnim pre nego što je otkrijem, pre nego što je izvadim. Imam za vas jedne veoma tačne vesti. Mi živimo u materijalnom svetu. Mi smo svi materijalisti i to se ogleda kroz to što ti mene gledaš, kroz to sokoćalo sad tu, kroz taj telefon ili komp ili bilo šta, ali ogleda se i kroz to što ideš na posao, voziš škola, nosiš brendirane tike, pa trošiš struju, vodu, plaćaš internet, jel tako? Sve je to deo materijalnog sveta u kome mi živimo i za koji je jedna stvar konstanta, to je sve vrijeme moraš da imaš lovu, da nešto plaćaš, menjaš se kao on tebi uslugu, ti njemu lovu i tako dalje. I jako je česta pojava da ljudi nemaju lovu i u problemima su i onda čak postanu loši ljudi zbog toga, zato što nemaština i ceo taj moment gdje ti ne možeš neke svoje osnovne potrebe da zadovoljiš, to ume da bude baš opterećujuće, baš teško i baš dosta da te promeni, tako da je mnogo bolje razumeti finansijska tržišta, razumeti kako svet funkcioniše, nego jednostavno pustiti, pa eto što ja sam završio školu i sad to treba da bude tako, pa ne treba tako u razredu, treba da skapiraš kako funkcioniše svet, gdje se kreće lova i kako dođeš do nje. I s tim u vezi jedna divna knjiga Bogati otac, siromašni otac. Ja vas samo molim da ukoliko pročitate ovu knjigu i date otkaz, ne kažete da ste čuli to od mene, zato što ovakve knjige te pokrenu na razmišljenje, ono, koji imam jedan život, brate, hoću da ga proživim dobro, hoću da sve bude kako treba. Ja naravno nemam ništa protiv i da se ti totalno odrekneš materijalizma, ali onda idi u selo, gaj stoku, imaj baštu i sedi pod svećom, spavaj kada pada mrak, ustaj sa zorom, to je super ko može i mislim da i u takvom sistemu može da se bude super, da se bude srećan i dan danas, ono, 2021. godina, ali u svakom slučaju treba razumeti
svet oko sebe, treba razumeti finansijska tržišta, treba razumeti koji su mehanizmi kretanja novca i bogati otac, siromašni otac nam bukvalno otvara, daje nam jednu veliku širinu u svemu tome. Ne kaže tebi ova knjiga koji posao da radiš i na koji način da ga radiš, ali ubacuje u tebe neku ideologiju i eto, atomske navike broj 1, bogati otac, siromašni otac, za mene u ovoj godini sigurno knjiga broj 2 i opet kažem, siguran sam da će svako izvući više od 2-3 rečenice iz ovog. Seljak. E bre! Dario, brate! E! Tako, i za kraj naše liste ostavio sam jednu divnu knjigu koja se može koristiti u svim situacijama. Da li će da ti stoji pored kreveta da malo pročitaš pred spavanje, da li će ti stoji u WC-u da kad je ona situacija možeš isto malo da prelistaš, ili ako nemaš naviku čitanja, ovo je jako pitko, jako gotivno, korisno i priče 2, 3, 4 stranice. Knjiga se zove Tribe of Mentors, ili ti kako su to naši stručnjaci preveli, Pleme najboljih, ima na srpskom, i autor je moj veliki favorit Tim Ferriss, Timothy Ferriss, koji je jako dobro proučio život. On je autor jednog od prvih gotivnih podcasta u kojima je kao goste imao svetske lidere u oblastima biznisa, zdravlja, fitnessa, svih ostalih oblasti, i iz tih podcasta je izvukao po 2, 3, 4 najviše strane i od toga napravio knjigu, tako da ti sad kad okreneš sadržaj i pogledaš sve ovo, vidjet ćeš da tu imaš razno razne face. Prvi Samin Nosrat, onaj ortak što soli biftek ovako, Ashton Kutchera glumca, to ovo su naravno samo neki koji mi padnu pod oči sad ovako, Matt Fraser, CrossFit Games šampion, Catherine Tanya Davis Dotter, isto tako bila 5 puta šampion, razno razni glumci, evo ga Tony Hawk čovek, pa to su razno razni, vazi, ekstremni sportovi, razno razne oblasti, a zajedničko za sve ove ljude je da dosta možeš da naučiš od njih, da možeš da iskopiraš neke njihove navike i da tim njihovim, ajde kažem, bogatim iskustvima možeš da obogatiš i neki svoj pogled na svet. I u prethodnom onom videu o 6 knjiga imamo Tools of Titans knjigu koja je isti ovaj fazon, ali to je prvi deo ovoga i to je ova knjiga. I naravno, pročitajte obe, imajte ih, super su za svakoga, super su za poklon i super su što su pričice, jednostavno ne moraš ono da savijaš strane i to stalno, nego jednostavno okreneš na onoga ko ti je gotivan, uzmeš sve što ti treba, zatvoriš i ideš dalje. Eto, drugari, da krljem i ovu knjigu ovdje na gomilu, zašto gomila lepo izgleda na televizor, mogu vam reći da su mi ove knjige u ovoj godini mnogo značile, ja mislim da sam ih sve pročitao u ovoj godini i da negde od svake od ovih knjiga tačno znam šta sam dobio i znam da sam dobio dosta, tako da pretpostavljam da ćete i vi dobiti dosta. Sada je trenutak kada idu praznici, kada treba da poklanjate ljudima stvari i super je pokloniti im, kada im već poklanjate knjigu, što je dobar poklon, treba da im poklonite nešto provereno. Tako da mislim da je ovo super stvar, a i opet ću vas podsjetiti, 50 Unbroken Superhuman Challenge je fantastičan poklon za novu godinu. Šta možeš nekome da pokloniš bolje od toga da bude bolji on, jel tako? To je strava stvar, a možeš imati tefter koji je ono samo deo toga da bude bolji on, da nešto piše, tako da eto, imamo i te fore. Šta drugo da vam kažem, osim da me zapratite na Instagramu, jako dobre priče na Instagramu, da se subscribe-ujete na ovaj kanal na YouTube-u i da uključite notifikacije, zato što na taj način nećete propustiti nešto ovako gotivno. Znam si propustiš to i nemaš to u životu za sebe, katastrofa. Pozdravljam vas ljudi sada, vraćam se u kapče i vidjet ćemo se u nekom od sljedećih videa. Binđujte malo po kanalu, uživajte i postanite bolji svakog dana, barem pomalo. Aj, čao!